Okay.
bih se zahvalio što ste sačekali, eto, ipak smo se malo zadržali i zahvalio bih se našim solistima, kompozitorima i našem Neši koji je uspio da drži ovaj festival tako dugi niz godina. Tako da bih zamolio i vi da se malo zagrete jednim velikim aplauzom se učestvo. E pa, sad ćemo da krenemo sa podelama diploma i nagrada, to je ono što i čekate. Krećemo odmah sa diplomom za najbolji tekst. Diplomu za najbolji tekst dobija Nedeljko Popadić za pesmu Letim. Neka deca dolaze, pošto Nedeljko nije tu. Ovako, idemo nekako... evo je. Popadić, vidiš. Treća nagrada dečjeg žirija za solistu dobila je Teodora Simić. Druga nagrada dečjeg žirija da ide Tamari Kuzmanovski za pesmu Letim. Imamo još jednu drugu nagradu dečjeg žirija, to je dobila Sara Cvetić za pesmu Medo Medice. Prva nagrada dečjeg žirija ide Anastasiji Mijucić za pesmu Ljubav iz vrtića. Ove poklone dajemo samo deci sa strane. E sad, treća nagrada stručnog žirija za solistu ide Katerini Gavrilović za pesmu Forehand Backhand. Druga nagrada za solistu ide Teodori Dujevoj za pesmu Štrumfete. Gde nam je Teodora? Evo ide. Prva nagrada žirije za solistu ide, dobije Jovan Aleksić za pesmu Pitali se. Čekaj, druže, tebi ide i jedan pehar, samo da vidimo gde je. Najbolji solista... Ne, ovo je... Au, ja sam pogrešio, izvini, molite, nije taj. Čekaj da vidimo ko je. Najbolji solista po izboru žirija, mladih, pa vi sve je ovo suprotno. Moraš da čekaš. Najbolji solista, ovo je... Sa festivalu tim, ovo je za tebe. Jel on najbolje? Čestitam. E sad, diplomu za najbolji aranžman dobio Lado Leš za pesmu Letim. Sve je ona. E sad, nagrade za kompoziciju. Treća nagrada... Samo sam ja, to je još u dečjoj konkurenciji. Imali smo i prvu nagradu dečjeg žirija, ja sam zaboravio, ko je to dobio? Mislim da onda njoj pripada...
da vidimo šta piše ovde. Najbolji solista iz vrtića. Prva nagrada dečeg žirija iz vrtića. Evo ti. Pogledaj ti bez naočara, šta piše ovde, ja ne vidim. Najbolje solista po izboru žirija mladih. E, to je za, za velike, a tu šta piše? Najbolje solista po izboru dečeg žirija. A, najbolje solista, e onda je to to. Ona je od dečeg žirija. Tako je, čestno. Ok. Treća nagrada za kompozicije dobija kompozicija Dečak iz druge klupe, Đoko Cuklevski. To je naš gost iz Jevđelije. Pa ne, znate, pošto je kompozitor tu, daćemo mu nagradu. Odnosno diplomu, nema nagrade. Evo, gospodin Cuklevski. Evo, naš gost iz Jevđelije dolazio je na naše festivale od 95. Drugu nagradu za kompoziciju dobija Mihajlo Minja Marković. Ne piše koja kompozicija. Dobro, to je pevalo dete, ali poslaćemo Minji nagradu. Prva nagradu za kompoziciju ide Frenku Bogičeviću za pesmu Pitali se. To će da odnese mladi gospodin. Pa nije to za njega, to je nagrada za kompozitora. I došli smo sada na poslednju nagradu u dečjoj kategoriji. Pesama Grand Prix osvaja Anastasija Tanasić sa pesmom Romantik. Da. Samo da vam objasnim, dođi Anastasija. Anastasija, samo sačekaj. Ti imaš šansu, eto, dobila si šansu. Ovo je naš Grand Prix s kojim ćeš samo da se slikaš i to ostaje i dalje kod nas. Znači, eto, to je u stvari nagrada Grand Prix, ali je prelazna. Samo da kažemo, posle dodela će dobiti ti Grand Prix, izvesti još jednom svoje kompozicije. Da, Grand Prix se izvodi još jednom. Evo, to ćeš da se samo fotografišeš, evo i tvoji roditelji nekako, a mogu i ja s tobom. Ona je stvarno bila moj favorit, ali ja nisam odlučio o tome. Zadrži ga malo oko sebe, eto, drži još. Ok, sada prelazimo na kategoriju mladih. Mislim da je ovo veče zabavne muzike bilo ravno nekim pravim festivalima. Jeste, moram da kažem da ovaj festival iz godine godine rasti odabirom kompozicija, aranžmana, mislim da prerasta, ako već i nije jedan od najznačajnijih festivala u regionu ovog tipa. Hvala. Zaista je veliko zadovoljstvo ovde biti večeras. Da. Evo, čuli ste, to je taj moj najlepši kor. Da. Ok, idemo na kategoriju mladih. Najbolji tekst, nagradu za najbolji tekst, to je diplomu, dobija Dubravka Stošić za pesmu Andrija. Da, dobro, gde nam je voditelj? Jao, Danice. Ne, dobit će ti još voditelj. Ovo nije za tebe, nije za tebe. Nagrada za najbolji scenski nastup. Najbolji scenski nastup, to je trio koji je pelo pesmu Za svu decu sveta. Poslednja pesma večeras, da. Čuli. Da. Napisat ću vam po jednu diplomu za svaku, za sad po jednu samo. Ovo su samo jedna sad. Da. Ok, treća nagrada žirija mladih ide Marini Simić i Sandri Cuculović za pesmu Dilema. Da. Napisat ću vam još po jednu. Druga nagrada žirija mladih ide Danici Trajić za pesmu Andrija. Prva nagrada žirija mladih ide Snežani Bibesković i Mari Adamović za pesmu Ljubav nije šala. Bravo! Trebao se slikati. Posle ćemo, svi nagrađeni će posle da budu tu. Treća nagrada za kompoziciju
ide Svetlani Ceci Milić za kompoziciju U predvorju sna. Da. Da, nema veze, nešto smo preskočili. Ja molim Svetlanu da dođe. Druga nagrada za kompoziciju dobija Lado Leš za kompoziciju Posle kiše. Lado osvajao sve prve, pa ovo sad da mu damo ne. Nije to prava vrednost. Prva nagrada ide gospodinu Jovanu Adamovu za kompoziciju Samo ljubav. Pa da, naš najstariji kompozitor i najzaslužniji za dečju muziku. Okay. Treća nagrada žirija za solistu ide Teodori Radosavljević za pesmu Saša. Druga nagrada za solistu ide Melanije Milenković za pesmu Novogodišnji san. Prva nagrada za solistu ide Ireni Arsenijević za pesmu Samo ljubav. Da, njoj je jedan od ovih, jedan koji je najbolji solista. Ovo ide. Evo, čestitam. Diplomu za najbolji aranžman osvojio je Svetislav Loboški iz Bugarske. Da, za kompoziciju Novogodišnje noći. Da. Devojčice. Tomika Bora pošalje. I ovogodišnji Grand Prix u kategoriji mladih osvojila je Jana Čaklanović za pesmu Samo ti. Da. Ti ćeš isto samo da se slikaš sa Grand Prix-om. Da, ona već 3 godine peva moje pesme. Ali nije ovo namešteno, ona zaista to zaslužila. Nije. Okej. Ovo smo opet, Zoki, ja i ti, mi nismo bili baš neki dobri voditelji. Ovo je najbolji solista po izboru žirija mladih, a to je bio ko? Samo ljubav. Samo ljubav, da. Sve, pa ne, ali ona je dobila, to je stručni žiri. Ovo je žiri mladi koji je osvojio prvu nagradu. Molim. A one, pa jedan pehar, šta da vam radim? Zajednički. Da. Ja molim da svi nagrađeni dođu na pozornicu. Ajdemo, dođite, deca. Dođite, ajde slobodno. Kome sa strane nisam dao ovo? Evo, tebi isto. Kome sa strane? Ovo je samo za decu sa strane. Jesam ovo tebi dao? Evo ti. Ima tačno za vas. Ali to još nisam dao. Jesam. Evo nešto na ovdje. I na kraju normalno čućemo 2 Grand Prix-a, znači najpre ono iz dečje konkurencije, a onda iz žirije, odnosno iz konkurencije mladih. Idemo prvo, ko je osvojio prvu nagradu? Lado, znaš, idemo prvo tu iz dečje konkurencije. Ajde.
Ajde, mladi, moj najlepši kor neka i najbolji. Ajde. Thank you.